Dobro veče. Da li su tvoje ambicije malo porasle? Druga polufinalna emisija. Kako ste zadovoljni? Ja sam zadovoljna. I mi smo. Eksplodirao sam od zadovoljstva. Vodi na korak do zvezda. Pa moram da kažem da je oduvo. Hvala Bogu. Ja ne znam šta da je Bregović čeka. Srce učinilo. Joj, što reče Bora na početku emisije, težak posao, ja sam sad već u problemu teško. Ja živim nazvao biserima, samo da ne ispadimo u biseronje. Jel mogu ja samo da slušam, a da ne glasam? Žiko. Ne može. Nikad nije kasno. Drugo polufinale. Nedelja u 21. Na prvoj.